Još jedna deonica ulice internacionalnih brigada otvorena je za saobraćaj. Do sada je na rekonstrukciju ove saobraćajnice potrošeno oko 26 miliona dinara, a partner lokalnoj samoupravi bilo je preduzeće Putevi Srbije. Preostala je još jedna etapa da bi ulaz u grad iz pravca Topole bio potpuno uređen. U gradskoj upravi objašnjavaju da su prepreka za to nerešeni imovinski odnosi. Sredstva nisu obezbedjena, ali to ćemo zajednički da realizujemo sa Putevima Srbije. Mislim da je veći problem da se tu imovinski kompletno reši, jer je u pitanju dosta parcela i dosta vlasnika, ali mislim da ćemo u narednih par meseci uspeti to da rešimo i kompletno da završimo ovu ulicu, jer se ovo već razvlači godinama, ovaj projekat, a jako je bitan ulaz i dosta je, da kažem, dosta i vozila prolazi ovde svaki dan. U gradskoj upravi kažu da planiraju radove i na drugim važnim saobraćajnicama. U narednom periodu ćemo odraditi još neke saobraćajnice. Očekujemo i da sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj smo postigli načelni sporazum. Odradimo neke važne infrastrukturne projekte koji se tiču baš saobraćajnica po gradu Kragujevcu i upravo tu pripremamo projektnu dokumentaciju. Kriterijumi za izbor ulica koje će biti rekonstruisane biće stepen oštećenja kao i njihov strateški značaj za Kragujevac, objašnjavaju predstavnici lokalne samouprave.